Ja, ura! Joj! Au! Hoćemo li ponovo u ženski WC? Ne, uzvratit ćemo udarac i pobedit ćemo. Hoćemo li ponovo u ženski WC? Ne, uzvratit ćemo udarac i pobedit ćemo. To je bilo zabavno. Ajde sad da se obučemo kao princeze. Spreman, Patriče. Idemo, Juris. Ništa ne može da ga zaustavi. Bilo je lepo poznavati te, druže. Znam, ja sam zanimljiv momak. Patriče, nemoj! Šta? Carstvo igračaka je sada otvoreno. Spremite se da se zabavite kao nikad u životu. Sa Neptunom kao svedokom, hoću da vam kažem da nikada ne iskusite đavolske užase koji se nalaze u ovoj radnji. Ej, otvorili su! Hoću igračke!